Miloš Mirković ima 58 godina i u savršenoj je kondiciji. Svakodnevno pretrči 10 kilometara. Miloš Mirković je lokalna zvezda. Verski običaj u Srbiji je da se 19. januara pliva u ledenoj vodi. Ko prvi stigne do krsta, on je pobednik. Miloš je ove godine šampion. Ali Miloš i tokom zime u ledenoj vodi pliva iz zadovoljstva. I kad je minus 15 Celzijusovih. Miloš je lokalni rekorder u plivanju na duge staze, a vlasnik je još mnogih pomalo bizarnih rekorda. Miloš Mirković je izlečeni alkoholičar. Nekada je svakodnevno pio i po nekoliko litara vinjaka. Kaže da mu je sport pomogao da pobedi alkohol. Najveća Miloševa ljubav je voda. Pliva i zimi i leti. U hladnoj i toploj vodi. Pliva na plus 40, ali na minus 20 stepeni Celzijusovih. Džoging i maraton su njegova druga ljubav. Svakodnevno trči. Nekada je alkohol bila njegova treća ljubav. Nekada je Miloš u Aleksincu bio trgovac na dobrom glasu. Volao je i društvo i kafanu. Uživao je u alkoholu. Počeo je da pije od najranijeg detinjstva i dugo bio neslavni gradski šampion u alkoholizmu. Ali Miloš je pre 10 godina prvi put rekao ne alkoholu. Rekao je to kada je shvatio da može u jednom danu da popije i po nekoliko litara rakije i da ostane na nogama. Znao je da to nije normalno. Bilo se ti to, ohoho. Dnevno i po litar, 2, 3. Pa ja sam išao puno puta i do litar i po, 2, 3 vinjaka čak. A da nabacim ovako malo, možda je paradoksalno, treznili smo se po jednom gajbicom ladnog piva. I tu, na obali reke Morave, Miloš je zavoleo rakiju. Kao dete razvedenih roditelja, od najranijeg detinjstva morao je da radi. Bio je korpulentan i snažan. Izdvajao se od svojih vršnjaka. Punio je kamione peskom, a kao nagradu za dobro odrađen posao od poslodavaca je uz novac po tradiciji dobio i alkoholno piće. Tada je imao samo 12 godina. U početku je pio čašicu 2 i svakim danom sve više. Godine su prolazile i vremenom je Miloš postao vlasnik bizarnih kafanskih rekorda. Ja mogu čak da dam 2-3 primjera što je malo glupo, nisam se kladio za neke opklade kada sam popio 2 litra vinjaka za 8,5 minuta. 2,5 litra vinjaka? 2 litra za 8,5 minuta. Ma da li je moguće? Moguće. Da li si padalo u nesvest posle toga, ne? Nisam, popio sam 200 grama, častio sam dušu preko toga, samom sebe sam častio. To, retko ko je uspevao da me prati na eks u piću, znači 15 vinjaka za 10 minuta. 70-ih godina prošlog veka svi su u Aleksincu Miloša poznavali. Bio je kafanska legenda broj 1, ali bio je jedan od najpoštovanijih trgovaca u gradu. Da, ja sam možda sve to doživljavao, da ne kažem preživljavao, bilo bi ispravnije zato što sam već to bavio sportom. To je bilo i rukometa, i fudbala, znači igranje, golman, fudbalski sudija. Znači, poenta je bila u tome što ja nisam, na primjer, da legnem, odem doma, legnem ili tako neko. Jednostavno, hiperaktivan sam bio, znači fizički. Bavio sam se svim mogućim sportima, nikada profesionalno, uvek rekreativno. I sada rekreativno? I sada, upravo u ovim godinama, što mi je čak jedna poenta i smisao života je u tom nekom bavljenju amaterskog sporta. Idem čak i na odbojku rekreativno, 2 puta nedeljno. Pa ja mislim da sam jedini Aleksinčanin koji sam pretrčao maratonsku stazu, 42 km, 195 metara, što iznosi upravo tačno, znači metraža, jedno 50 puta, ali uvek solo sam. I mogli ste da trčite i sa pristojnom količinom vinjaka u sebi? Pa jesam sa čak litar i po u stomaku, a da ne kažem malo polutrežnjenje, neko je bilo sa ovim, kako se zove, pivo. Miloš ne koristi automobil i autobuski prevoz da bi stigao do svog omiljenog mesta. Ovo je Bovansko jezero. Decembar je mesec i jedva da je 5 stepeni Celzijusovih. Miloš kaže da je ovo idealan dan za kupanje. Naučio sam da plivam u 5. godini. Pa tih nekih davnih 60. godina, kad su bile malo veće zime, u odnosu na ovo sadašnji period,
Bile su sličuge interesante. Mislim, sličugali smo se levo desno, bilo je propadanja u vodu i ja sam tad možda tu negde pronašao sebe da izdržavam sve one hladnoće. I tako sam spontano nastavio do današnjeg dana to neko bavljenje zimskim kupanjem. I naravno, zaplivaće Miloš i danas. Ovde u brdima uvek je nešto hladnije nego u gradu. Uvek duva vetar. Možda se pliva i sada. Ne, fenomenalno evo. Ovo je fenomenalno. Ovo je fenomenalno. Ovo je vetar? Ne, uopšte mi ne smeta. Ne smeta. U odnosu na one ekstremne temperature koje smo zabeležili svoje vremeno, to je, da ne kažem, već za mene avgust mesec. Hoćemo da plivamo i preplivamo ovo jezero makar popreko. Bilo kako vi kažete, ja ću sve može raditi. i uzduž. Vi ćete narediti, a ja ću raditi. U Alisnicu najvjerojatnije koji sam jedini preplivao jezero od Brane do sela Trubareza, takozvanog odakle počinje jezero da se puni, gledani pravca Soko Banje ka Alisnicu. To je otprilike u jednom i drugom pravcu oko 20 km. I Miloš je spreman da uđe u hladnu vodu. Počinjemo da... Da li smo spremni da uđemo u vodu? Da, samo ću malo da... Hoće malo, ajde, ono, naslađivanje klasično. Temperatura vode 3 stepena. Simpatično hladno. Ja ću lagano. Miloše, puno sreće. Hvala. Ćemo jezero, hladno. Jesmo spremni? Kakav je osjećaj? Plivanje na duge staze pronašao sam sebe zato što sam fizičke neke predispozicije osetio da imam u sebi. I onda sam zavoleo to, jednostavno nisam pušač i onda sam se bavio čisto kao jedan samuki. Kako preživljavate ove nagle ulaske? Pa simpatično. Važna iskustva stekao je u vojsci. Služio je u specijalnoj mornaričkoj jedinici. I u vodi Miloš drži neke neobične rekorde. Neki od njih čine ga medicinskim fenomenom. Miloš u vodi može da izdrži jako dugo, i nekoliko dana. I ne bi bilo tog rekorda da nije bilo njegovih drugara. Njegov prijatelj je tvrdio da ne može da izdrži ceo dan u jezeru. I onda je pala opklada, on kamion Dajc, ja mog Poljaka PEA 125, nepun godinu dana samo što sam bio kupio. Bio je jul 1986. godine. Ušao sam u vodu, najtačnije, ponedjeljak ujutru, izašao sam u sredu, jer jednog momenta čak i njima dosadilo, ne meni u vodi. Ali vam se spavalo? Ne, zato što je voda me svežila preko noći. Jer ja sam danju više plutao, a zašto sam čuvao snagu za preko noći? Kad ohladi se voda. Znači, poenta je bila da ja budem u vodi. On za tih 3 dana nije ništa jeo, nije ništa pio. Vodu je verovatno koristio iz jezera. Naravno, za sve to postoje ljudi koji su bili tu. Danima se ta priča u gradu prepričavala. I naravno da svom prijatelju nije uzeo kamion, iako ga je zaslužio. Poravnali su račune u restoranu. Dosta se pojelo i popilo se, levo, da ja sam naravno sad bio i srećan što mu ga nisam uzeo, ali on je bio siguran da ću mu uzeti, zato što je rekao da bi on meni uzeo. Tu je i drugi Milošev rekord. On je 12 sati u dubokoj vodi stajao vezanih ruku i nogu, što je ponovo jedan medicinski fenomen. Želimo lično da se uverimo u ovu priču. Improvizujemo situaciju uz pomoć automobilske sajle za vuču. Interesantan je slučaj da je to bila izuzetna dubina Bolanskog jezera i da se on u vodi održavao stojeći posebnom tehnikom disanja i uspeo je da sve ljude frapira faktički, odnosno začudi kako je u stanju to da uradi. Doduše s nogama može da malo da barata. Poenta je samo da me dovede, da me donekle, taj neko fiksira do vode koja je dublja od moje visine. Znači da ja nikako ne mogu da simuliram da stojim, jednostavno da lažem da sam ono. On zaista uživa u vodi i nikada nije imao probleme. Nisam čak i došao u poziciju da su davim ili tako grč, već ne znam šta znači grč, jednostavno. Da je to čovek koji se do sada nijednom nije razboleo, bez obzira što je svoj organizam izlagao tako niskim temperaturama. Totalitis ekstrem. 27 stepeni je bilo ispod nule. To sam se kupao vama iza leđa, meni ispred, takozvana prva plaža. 27 ispod nule i vi se kupali? Da, dokaz ima snimljeni materijal i to sve.
kad sam očistio sneg da bi došao do leda, razbio led sekirom jedno 20 minuta i to sve, i onda napravio jednu rupu, otprilike dok nisam pomerio na led koji je bio 17 cm, pošto smo ga i merili, debljina leda, i onda se kupao jedno par minuta, pošto je već sve ostalo. Osjećaj je bio jeziv. Pa možda jeste jeziv, ali meni je bilo simpatično, zato što sam uradio to nešto što stvarno više ne verujem da ću ikad ponoviti tu temperaturu da izdržim. Onda smo i mi jednostavno poželili da sve to isto snimimo i da se uverimo u ovu neverovatnu Miloševu sposobnost. Nismo dugo čekali, 10 dana. Duvala je jaka košava, bilo je hladno, -7. Ovo su Aleksinačke bare. I u ovakvim okolnostima Miloš zna da se zabavlja. Da bi dočarao vremenske prilike, razbijaće led i ne strahuje da bi oštre ivice leda mogle da ga povrede. I ponaša se kao da je proleće ili leto, a ne da je -7. Često je Miloš plivao i sa pristojnim količinama alkohola u sebi, ali to maratonsko plivanje mu je i pomoglo da se reši poroka. Često je u vodi analizirao svoj život. Dok sam plivao, ja mislim da prođe u suštini ceo onaj period iza mojih leđa, znači života. Znači, setimo se možda, ajde, ovako prvo bude i devojaka, i starih ljubavi, i novih ljubavi. Prođe sve i svašta, čak i ono piće, zašto pijem, da li trebam da popijem, zašto, levo, znači. I upravo u vodi Miloš je doneo odluku da jednom za sva vremena ostavi alkohol. 6. februara 1999. godine rekao sam ne alkoholu. Od tada do sada ni kap. Vetar me osušio već. Vetar. Ova lepa, simpatično, hladna koša. Imaš led? Imam, pa ne može češalj da prođe. I posle svega Miloš je srećan čovek. Zdrav je i pravo u 58. godini života. Okružen je prijateljima i naravno porodicom, bez koje ne bi prebrodio teške dane pijanstva. Njegovi najdraži, kaže on, najzaslužniji su, što je poslednjih 10 godina, a i danas ponovo čovek.